I pozdrav svima ljudi, moj ime je Felix Zmaj, ne znam da li sam počeo intro malo pre ili sad, znači tek mi je malo pre pisalo da je počeo video, mislim, pisali su mi brojeve koliko dugo. Re, sad ću malo objasniti kako prepoznati, na primjer, sad ću da vam pričam malo o gmizavcima, zato što sam ja stručnjak, mislim, nisam veliki stručnjak za gmizavce i ovako, toga. To nisam veliki stručnjak, ali dosta znam, zato što imala sam zmije nekad, imala sam zmije nekad, mnogo volim zmije i svaki dan učim o zmijama i tako, imam guštere, imam žabe, šta mi još treba, a pogledajte moj prošli vlog, ja sam u plani, vidite da nisam kod kuće verovatno. Znači, nisam ni u maštanici, tj. U selu. Andrija smara sviše! Svejedno, hajde da počnemo s videom. Nije dobro. Okej, ljudi, evo nas. Nisam šta, ne razumijem. Okej, hajde da počnemo više, zato što baš nemam. To su lepo gled. Suplaš ih i na kameru nešto prođe. Ok, ljudi. Prvo ću vam pričati o vrstama zmija i guštera. I žaba, naravno, pošto. Mislim. Neću baš žabe, jer samo znam za obične žabe i žabe krastače. Kanalizacijone žabe i kanalizacijone žabe i to. I to je to. Ok, znači, vrste zmija u Srbiji. Baš se ne sjećam svih, ali pričat ću vam koje se sjećam, da će biti i drugi deo ovakvih. Čujete li vi ovo? Ajde vidimo se posle, sad ću vidim šta je ovo. Prespor, refraktor, eto to. Okej, ljudi. Možete sad idem na bazene. Vrste zmija, znači ima samo tri otrovne vrste. U sljedećoj epizodi ću vam pričati o otrovnim vrstama. Sad ću vam pričati, mislim, pričat ću vam sad koje znam, pa ću vam u sljedećoj epizodi prijeći na otrovne zmije. Da biste se pazili kako one izgledaju i... Hajde počnemo više. Znači, prvo, ili ovdje ima šarki? Da, mislim da ima ovdje šarki, ali vidjet ću. Znači, prvo da vam kažem za poskok. Poskok, posle, idem to po telefon da vam pokažem, ljudi, pa svima posle. Ok, ljudi, evo me. Sad ću, evo ga, moći sam da učite slike. Ja! Ja! Ti ćeš da jedeš slagovi dvaži. Znači, samo da vam nađe neku dobru sliku. Možete da... Evo ovo. Moli. Znači, možete ga prepoznati po rogu na vrhu glave. Njega se može zapaziti. Ti znaš ovčanik. Ti znaš ovčanik. Ne, ne dijem ga. Znači, njega se morate paziti jer je jako otrovan. Čujete mojeg brata u pozadini. Znači, sad idem u planu. Pa se vidimo u sljedećoj klipu je isto ovakva, ovaj tip, samo da vas upozorim na poskoka, to je ja mislim i najotrovnija zmija u cijeloj Srbiji. I ja moram da se pazim jer je ovdje uzvišina, pa otrovne zmije se nalaze na uzvišini, tako da ako živite onako na ravnome, mislim, ne živite na nekom brdašću ili tako, ne morate se brinjati za poskoke i tako otrovne zmije, samo sam to htjela da vam kažem. Vidimo se u sljedećem klipu, lajkujte, shareujte, subscribeujte se na kanal i čao!